Igrači najvećim delom iz prethodne sezone, kao i nekolicina njih koji su došli da pokušaju da izbore mesto u timu Radničkog, jutro su sa trenerom Radakovićem izašli na teren stadiona Čikadača. Svi su puni optimizma da klub može da stane na noge i povrati staru slavu. Mislim da ćemo dovesti nekad na pojačanje da možemo nešto da napravimo u ovoj trećoj ligi. Ova liga, sami znate i vidjeli ste, da je jedna među najozbiljnijim ligama, ako ne i ozbiljnije od prve lige. Tako da će nam trebati baš dobro pojačanje i da će nam trebati jedna i doza sreće i dosta rada da se sve to ponovo sredi, komponuje, da bi mogli da se vratimo u prvu ligu. Ove godine Srpska liga Zapada, u kojoj se Radnički iz Kragujevca takmiči, jedna je od jačih jer ima nekoliko bivših prvoligaša koji će se boriti za povratak u Superligu. To je i cilj Radničkog. Mala je specifičnost što je letnji prelazni rok do 31. augusta, faktički sezona počne, a prelazni rok još uvijek traje, tako da i dogovori sa igračima idu nešto sporije, svi čekaju neke eventualne ponude iz inostranstva, pa te kasnije donose odluke, tako da ćemo u hodu formirati ekipu. Ovaj deo priprema, znači obaviće se u Kragujevcu, da li će biti nekog odlaska, to ćemo vidjeti posle 15-20 dana, eventualno ako bude nešto će biti kraći vremenski period. U Radničkom očekuju da će pomoć grada kroz subvencije obezbediti oporavak kluba. Trenutno je najveći dug prema poreskoj upravi, što očekuju da će reprogramom uskoro biti rešeno. Do tada igrači će vredno trenirati u pripremnom periodu, iščekujući registraciju kod Fudbalskog saveza, čim dugovanje budu podmirena i račun odblokiran.